jako mi je drago da praktično na delu vidimo jedno socijalno partnerstvo, jedan dogovor između privrede i škole. Sve je više socijalnih partnera koji prepoznaju značaj dogovora, značaj radne snage, značaj obrazovanja. Skoro, ja mogu da kažem, do pre 10 godina to je bila retkost, svi su prilikom zapošljavanja jednostavno gledali u nacionalnu službu, u smislu da je to samo jedina institucija koja se bavi zapošljavanjem. Međutim, ovo sada dokazuje da se promenila svest i kod privrednika, i kod obrazovnih institucija, i kod lokalnih samouprava, odnosno i kod države. Značaj socijalnog dijaloga je neprocenljiv kako i na političkom, tako i na planu zapošljavanja. Ja mogu samo da pozdravim ovu inicijativu, ove dve mlekare i mlekarske škole. Dakle, oni su prepoznali značaj, odnosno obrazovne profile koji se školuju u mlekarskoj školi. I ovo može da bude jako dobra praksa u narednom periodu, koja je već postojala u ranijem periodu. Vi znate da je i Tigar stipendirao svoje kadrove, to dalje znači da mogu i dalje lekare sa područja cele Srbije da se priključu ovom projektu. To dalje znači da će mladi ljudi ostati u Srbiji, da će se zaposliti, da će imati sigurnu egzistenciju, i to dalje znači razvoj cele naše države.